Janjuša, dobroveče. Ste završili, jesu? Da. E, dobroveče, Ivana, dobroveče svim gledalcima. Eto, drago mi da te vidim. Malo prije sam zaboravio da ti kažem da izgledaš lijepo i to je to. Hvala puno. Janjuše, toliko ljudi, tačnije naših gledalaca, ima... je spremilo toliko pitanja. Često ste spominjali kada su gledalci zvali na broj 067-7300 i spominjali te i pozivali se negde na tvoje mišljenje kad se pričalo o raznim temama. Pa evo, za početak ću da te pitam kako si pre nego što uđemo, što kažemo, da raščivijamo sve te teme i da gledalci čuju kako je tvoj utisak na sve aktuelnosti koje se dešavaju, kao što znamo, reality nakon realitya postoji i upravo se i dešava. Sigurno sam da si propratio šta se sve dešava ovih dana. Neka od najnovijih saznanja, to naši gledalci mogu da isprate i na portalu Pink.rs, je da je puklo to kumstvo, tačnije prijateljstvo. Saznali smo da nije ni kumstvo između Ane Ćurčić i njene kume koja je tako zastupala u spoljnom svetu. Ali prvo da te pitam, kako si i da li postoji nešto što te iznenadilo, šokiralo po tvom izlasku i da li si sada zadovoljan plasmanom jer si nekako burno reagovao po izlasku na visoko osmo mesto i na tu poziciju? Pa evo što prvo ću ti reći da sam odlično, osjećam se onako nekako srećno u poslednje vrijeme. Jednostavno mislim da sam... da sam ja to napravio da budem srećan. Jednostavno nisam dao da sebe ponižavam u nekih situacija da bi me na kraju, kad vratim film, mogla da boli glava za bilo koju situaciju, da razmišljam kako, šta. Mnoge stvari su onako na meni se vidjele da ne želim stvarno to. Ne želim da izađem kao dosta njih koji i ja isto na kraju krajeva u nekom periodu gdje te neko gleda onako ružno, onako komentarišete ružno i smatrate jednim onako idiotom. Ako ćeš iskreno da ti kažem, ako me razumeš šta ti pričam, to nisam dozvolio da mi se opet desi, iako mi se desilo, tako da sam vodio računa i osjećam se odlično zbog toga. Što se tiče plasmana osmog mesta, da, nisam bio zadovoljan kao što sad možda nisam zadovoljan, jer kad u nešto uđeš, pa bilo to, ne znam ti nija da... bereš šljive, ko će više nabrati, ti se takmičeš da ti više nabereš, ili tako? Tako sam i ja ušao u reality, nisu samo pare da kažeš, jesu naravno novac je najbitnije, ali nisam, htio sam da se takmičim. Zbog toga sam tako i odreagovao, jer smatram sebe, što se tiče ove sezone i svih stvari koje smo gledali od strane drugih zadrugara, da sam, mislim, nad njima... pa ne za 50, nego za 70% što se tiče ponašanja i normalnog naroda koji gleda reality i koji ćeš jutra reći, je, izvini, ovaj momak je ove godine dobar, daj da ga nagradimo. Dosta smo mu jebali majku kad je bio loš, daj da ga nagradimo. E, onda smo vidjeli da je narod nagrađivo takve učesnike za koje ja smatram... čast, ajde da kažem, izuzetcima, neću nikog da imenujem, realno da ti kažem, ali za sebe smatram da sam zaslužio prije njih. Ti si rekao da je jedini možda zaslužio bolji plasman Ivan Marinković u momentu kada si izašao, gde se negde zaključilo da smatraš da svi ostali nisu zaslužili da se nađu na ostrvu nakon tebe. Da, naravno da. I također za Ivana Marinkovića mogu reći zašto on baš. Nije valjao u prošlom životu, nije valjao u prošlim godinama, nije valjao nikome. Bio je loš u svakom realityu, su ga pljuvali kako je ovakav, kakav je onakav. I došao u jedan reality koji je drugačijeg tipa, da kažeš i bolji. I dokazao da može da se promijeni. Da može da bude dobar. Da ne kažem loš. I onda meni to odmah na umu, onda nije čovjek vidio dijete 4 godine, stupio u kontakt, što je jako bitno. Jako bitna neka, da kažeš, situacija u realityu koja je bila onako zvučna, jer takve stvari se dešavaju svaki dan, ako ćemo iskreno. Tako da mi on onako, vidio sam promjenu u njemu i to mi je najdraže prvenstvo zbog svog sina. Ostalo je nebitno da li on promenio se što neće da popije pivo, koga to u suštini zanima. Nego, na primjer, ta mi je scena bila onako upečetljiva i zbog toga sam i to rekao. Ovi ostali učesnici, ja mislim, evo, kad vrati neki normalan narod koji gleda i koji ima malo obzir, reće, svi ovi učesnici ostali su pravili ozbiljna sranja koja, kako se zove, narod koji je gledao i rekao je li ovo moguće.
E, na kraju su oni bili tu i ja sam zbog toga, da kažeš, sebe neđe pronašao i žao mi je što sam odreagovao tako, možda nisam trebao, ali ja sam to i ne mogu ja da krijem, vidite, da čuvam u sebi nešto što želim da kažem. Hvala ti, Janjuše, na odgovoru. Naravno, pričat ćemo o svim temama Noć je duga, ali ajde da damo prednost našim dragim gledalcima, zato što smo upravo zbog njih mi ovde u ovom studiju i bili u zadruzi, naravno, svi zajedno kao kolektiv. 0677 300 300, dobro večer, želim kome.